Poljoprivredni proizvođači izašli su na ulice po drugi put kako bi upozorili vlast da su nezadovoljni poljoprivrednom politikom. Oni zahtevaju ukidanje akciza za evrodizel za registrovana poljoprivredna gazdinstva, subvencije od 200 evra po hektaru, redovnu i brzu isplatu svih zaostalih neisplaćenih subvencija i isplatu svih budućih subvencija u roku od 60 dana od podnošenja zahteva. Takođe, traže regulisanje uvoza smrznutog mesa iz inostranstva i regulisanje nekontrolisanog uvoza mleka u prahu. U petak, 25. februara, predstavnici poljoprivrednika imaće još jedan sastanak sa predstavnicima Republike Srbije, nakon čega će isplanirati dalje korake.